takmičarka Miljana Kulić nedavno je napravila pometnju u čitavoj javnosti kada je pored kamera u Eliti pokazala test za trudnoću po kojem je navodno u drugom stanju. Nakon informacije u javnosti je nastalo spekulisanje o ocu, a oglasila se njena majka Marija Kulić. Ipak sada je u javnosti isplivao snimak iz realitija na kojem zadrugarka razgovara sa Darijanom Radomirovićem o tome da je sve lažirala kako bi stupila u kontakt sa svojim bivšim. Jel znaš da sam trudna, upitala je Miljana kroz smeh. Ajde popričat ćemo i na tu temu, ali moram nešto važnije da te pita. Jel mogu da pipnem stomak, upitao je Darijan. Ne, pa to je tek 7 ili 8 nedelja. Sprdala se da bih zvala Zolu, rekla je Kulićeva. Olovku sam napravila 2 crte. Ajde da ti pokažem, rekla je Miljana. Ajde, ja se razumem u testove, daj da vidim, rekao je Radomirović. I šta kažu, jel hteo Zola da se javi, upitao je Darijan. Ma niko mi nije dao da ga zovem. Evo vidiš ovu olovku i samo sam jednu crtu podebljala. Test mi je u produkciji, rekla je Kulićeva. I nisi trudna, upitao je Darijan. Naravno da ne, rekla mu je Miljana. Ćuti, majka mi je htela da mi dobije izlip krvi na mozak. Nisam mogla da se smirim, dodala je ona.